Predstavom izbiračica Koste Trivkovića učenici i profesori gimnazije Sava Šumanović u Šidu proslavili su svoj dan škole. Od pre par godina izabran je ovaj dan u mesecu maju kao dan škole, a mi smo pitali direktoricu zašto baš 17. Od pre par godina 17. maj je dan naše škole, zato što 17. maj je datum koji stoji na diplomi gimnazijskoj Save Šumanovića. Tako da do pre par godina smo slavili obično poslednje subote maja, od nedelje maja, a od pre par godina to je 17. maj. Ovom prilikom učenici i profesori naše škole su pripremili pozorišnu predstavu po motivima Koste Trivkovića iz Biračica, ali u savremenom dobu, jer to je tema koja je univerzalna i kako je bila važna, važeća, tako da kažem, u 18. i 19. veku, tako i danas. Predstavu su pripremile profesorice književnosti Gordana Pavlović, Brankica Rac, Jelena Milanković i profesorica muzike koja vodi hor Ivana Nonković. Predstava je izvedena na sceni Kulturno-obrazovnog centra pred prepunom salom u kojoj su bili učenici, profesori i gosti Šidske gimnazije. Učenicu u 4. razreda, koja je odlično odigrala glavnu i probirljivu junakinju Mašu, pitali smo kako je bilo raditi na ovoj predstavi. Na predstavi je bilo veoma zanimljivo raditi. Radili smo sa dobrim timom profesorica i spremali smo oko nekih mesec dana. Za to vreme smo dosta odsustvovali sa časova, ali su svi naši profesori imali razumevanja za to. A bilo je jako dobro društvo i bilo je fenomenalno pripremati predstavu. Za profesore i ostale zaposlene u gimnaziji slavlje povodom dana škole je nastavljeno u jednom poznatom šidskom restoranu.